I pozdrav svima ljudi, moje ime je Dušan, danas kao što vidite igrat ćemo još malo Clash Royale. Sa nama će tu biti moja sestra, reci čao. Ćao. I ona će da se bori protiv nas, ali ljudi oprostite, pošto ona ima tek 6 godina i ne zna baš da igra najbolje, ali zna po nešto. Ja je učim, tako da nemojte da joj zamerite. Dunja, ajde, stigla ti je, pomeri malo samo. Tako, super. Joj, da, ljudi, u Areni 4 sam, između epizode sam upao, u Arenu 4, kao što vidite, bacamo ovako Goblin Barrel, to je to. Dunja se ljuti, Dunja besna. Inače, ljudi, isključio sam zvuk u Clash Royale, zato što je stvarno preglasno u videima, bukvalno, ja se ne čujem šta pričam, bukvalno, tako da morao sam u prošlom videu, da, princ, gledam koliko mi je skinuo i previše mi je skinuo. Inače, ljudi, neće biti kao u prošlom videu da se dernja Clash Royale, ali bukvalno, nego se ništa neće čuti, čućemo se samo ja i moja sestra, jel tako? Da, ja sam učio. Čućeš se. Zato što ja nisam pričala. Pa jesi pričljiva, nego se stidiš u klipovima da pričaš, Dunja. Nemoj da lažeš da ljudi misle da nisi. Pa, jel moguće da to koristiš? Dobro, idemo tam zap, da. Sad, odigrat ćemo 4 friendly battle, pa ćemo onda, ajde prihvatiti, tako. Pa ćemo onda da završimo snimanje. Odmah se ova ljuti, nije ni počela da battle, onda se ljuti. Odmah se ljuti, Dunja. Dunjika kamikaza. Dunjika kamikaza. Ovo samo ja mogu da odvalim i niko više. Niko više. Jesi video? Da, video sam. Nemoj da mi govoriš, ja sve vidim. Joj, pa gle šta ti radim. Jao, pa Dunja, jadna ti. Jadna ti. Jel nam ovo drugi battle? Da. Lagano te pobeđujem. Ajmo. Treći. Stavljamo kao prvo princa, kao i uvek. I Goblin Barrel nam je spreman. Uvek ti gianti sad. Ljudi, giant iskreno jeste donekle dobar za odbranu, zato što neko treba, on je tank, pa neko jako puno puta treba da ga ubije, da ga udari da bi ga ubio, ali golem, brate, pa golema ne može ubiti bukvalno. Ja vidim, Može. jesi video? Da, video sam. Nemoj mi govoriti više, s video nisi. Dumbri. Mi malo ne izlaže ovaj zmajić. Koji zmajić? Pa ovaj mali zelen. Pa kako ti ne izlazi? Pa nije mi karta, nemam karta. Pa zato što ti njega nemaš, ja ga imam. Ja njega imam. Ja imam ovog. Viteza ovog, jel? Ovog. Pa i ja, to je to. Pa dobro. Ovog omiljenog. Giant je omiljeni, Dunja, daj molim te, ne laži. Pa gledaj šta ti već tamo uradila. Inače, evo, idemo još jedan friendly battle. Sam sekund. Ok.
prihvati. Ne moraš I mi sada Ne moraš mi govoriti. bacamo ovako. Bacamo princa i vič. U stvari nemamo dovoljno, moramo baby dragona. Joj, pa... dobro, ajde. Nisam trebao ovo da bacim. Ajde, upustimo se. Ona meni uništava tower, pa bravo Dunja. Ali Goblin Barrel je tebe skoro dokrajčio. Ok, Giant, ovo neće biti problem. Čekaj, snimamo. To je naša mama. Izvinite, upala je u sred snimanja. Ali dobro, nema veze. Dunja se ljuti. Ja rekao, igram protiv nekog neupoznatog čoveka. Ja mislio na sekundu i rekao, ovaj čovek je ljut, uništavam ga. Joj, pa Dunja. Dunja, ti si mene zeznula sad. Ti si mene sada zeznula. Dunja, nikad ne ide odmah na kralja. Prvo na ovu drugu princezu. Nikad se ne ide prvo na kralja. Na Kinga, mislim. Baby Dragon će uništiti musketarku. Stvarno neće. Dobro, bacamo Skeleton Army na Gianta. Nice. Ne, bomber. Dobro, ostala su 2-3 skeletona. Ne vidim. 3, dobro. Uništavaju, bacamo Hoga u bazu odmah. Znači, Hog, 2 skeletona su ostala živa. Da li će 2? Dobre, vidim princa. Ljudi, nemojte misliti da sam slijep i da ne vidim princa. Vidim princa, ali puštam je. Ali ne može. Toliko ja tebe da puštam. Da me još pobediš, baš sramota. Vidio si Kero? Pa video sam. I imaš poruke. I kao thanks, hvala ti. I eto pobeda, 3 crown. A dobro, baš sam ti rekla. Pa 2 kule ti je Dunja previše. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da vam se svideo. Ako jeste, obavezno razvalite subscribe i like. Znači, ako bude 1000 lajkova na ovom klipu, moja sestra će s nama skoro svaki klip početi da snima. Mi se vidimo u sljedećem klipu i ćao!